ono vrijeme, pošto Isus dovrši sve svoje besjede narodu, uđe u Kafarnaum. Nekomu satniku bijaše bolestan sluga, samo što ne izdahnu, a bijaše mu veoma drag. Kad je satnik čuo za Isusa, posla k njemu starješine židovske, moleći ga da dođe i ozdravi mu slugu. Kad oni dođoše Isusu, usrdno ga moljahu: dostojan je da mu to učiniš, jer voli naš narod i sinagogu nam je sagradio. Isus se uputi s njima i kad bijaše već kući nadomak, posla satnik prijatelje s porukom: Gospodine, ne muči se, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, zato se i ne smatrah dostojnim doći k tebi, nego reci riječ da ozdravi sluga moj. Da i ja, premda sam vlasti podređen, imam pod sobom vojnike, pa reknem jednomu: idi i ode, drugomu: dođi i dođe, a sluzi svomu: čini to i učini. Čuvši to, zadivi mu se Isus, pa se okrenu mnoštvu koje je išlo za njim i reče: kažem vam, ni u Izraelu ne nađoh tolike vjere. Kad se oni koji su bili poslani vratiše kući, nađoše slugu zdrava.